Ajde, Blaženka. Ajmo da tamo da... Aj. Merci à tous. Bonne soirée. Aperol Spritz, madame? Oui. Znaš koji ima? Beše sebe. Su ovi inženjeri. Programeri, doktori, oni imaju toliko i u Beogradu sad. Isto niko neće u nas. Koji je nominovao za generala ove 1619. godine. 1637. godine. Oni je red da se uđe unutra. Bili smo tu, tata. Kada ste bili? Tamo, pa ti ja rekao kazuješ kao... Tamo, kota, 86. I to posle za 20 godina niko ne zna šta je, da je to bilo zezanje, nego... Mi se stvarno nešto bilo. Ovo se mloko, ova korac se opune i koji trešnje pravi se lila. Trešnje? A, od divlje trešnje se, pa šta misliš od čega se pravi? Pravi polozničari u Parizu pravili lile. I opet se Ali ne, ona nije skapirala i naplatila je Ladi jedno vino, ona je mislila kao šta 3 vina. Da, ona mislila da daje nama. Onda sam ja rekla pa još Joj, da smo se ranije pojavili. Još, ja kažem... Ali ona je trebalo da doda jedno slovo. To, ja sam naplatila. Kao, ja može na ovo... Ali vidiš da ona morala da zove u gazdaricu, onda ona rekla, gledala i rekla još 3. Zato, ali dobro, u redu mi to bilo da ona naplaćuje prazan vaflu, pa 3 još. Ali ona naplaćuje vaflu sa ova 2 i još 3 topika. A bio je samo jedan dodatno. Yeah. And not only that, you know what the Ja volim nešto to malo ljuto. Spicy salami, da. Pizza e une coupe de prosecco à 5. Do you speak English? Yes.
svetlo plave, tamno plave i neke ljubičaste. A nije bio sve? Znači nije bio 100%, ne, nije bilo. Pitao bih te jako... Zato što su tamno plavi iste s polja, valjda samo što treba da budu isti. Ali Ne, nije sve su ovdje iste. nema mislim, kako ti kažem, hvala vama, nije uopšte to bitno. Nego kažem, ja vidim još veliki... Aha, nešto ti treba. Ne, boks je, da. Inače je manji, da. Vidi se skroz početak, Jovana, vidi do... Dve dublje ima. Rock and dance, we can live. Just create our love again.